Pred spavanje stavi telefon u rernu. Plavo svetlo iz ekrana negativno utiče na MOM. To je momentalni odbrambeni mamur. Hormon koji se nalazi u kokavoj žlezdi koja je zadužena za tvoj imunitet. Vidjet ćeš, menjat će ti se raspoloženje, misli će ti biti pozitivnije i telo će ti 100 struko vratiti.